Zdravo i dobrodošli u epizodu broj 7. Danas menjamo prenos, skraćujemo hod kvačila i vršimo još neke prepravke na menjaču. Pa ovako tako. Dobro, šta nam je danas na tapetu? Pošto se preko noći menjač oprao. Sad ćemo da zamenimo prenos na diferencijalu prvo. Dobro. Koji ćemo rastaviti, iako je već detaljno proveren da je sve u redu, ali rastavit ćemo ga još jednom. Zarad slave na internetu. Jer nije nestao neki. Ne. Možemo izgledati osovinu. Ovo je osovina nekad se potroši tu, pogotovo kad se ne menja dovoljno često ulje. A moja? Ali ovo je prilično ok stvarno, malo je sjajna, ali nema nikakvih tragova trošenja. Glatko je sve. Menjat ću budući obećao. To nam ne treba više, to ćemo baciti u kantu. Ako nekom treba 1764, najbolje za 180 konjskih snaga. Da. Ovo može da se okrenem bilo kako. Nema ove ili one strane. Čuli smo ih. Nismo išli izgledali. Vidjet ćemo sad koliko ima rupa. I ovdje dođe onaj krst. Da, tu dođe krst. Tu nema lusta nigdje. Tu nema. Unutra ide šper, ako neko stavlja. Ovo stežemo na 25 njutna. Kako je to ovako otprilike, koliko je to? Otprilike 25. To je koliko bi trebalo svećica da se stegne. Ja sam mislio to treba sa ausput da se navuče na munika. Jeste, jeste. Sve da stegnuti. Još jedan krug za svaki slučaj. A tu ne stavljamo nikakav lepak za navod ili nešto slično, da? Pa nije predviđeno fabrički da ide nešto, tako da ako fabrika kaže da je ovako ok, onda ćemo i tako raditi. Diferencijal je gotov. Ležaj. Treću i četvrtu zajedno. Znači onaj ko hoće da proveri stanje kod novog tipa. Kao što
smo rekli, znači ako je 1,3 mm ili veći ovaj zazor, onda je kao nova brzina. Pohabana, inače kod novog tipa se uvijek potroši sama tu brzina, to je zupčanik, ne sam sinhron, jedino kod pete, pošto je sinhron, od mesinga se potroši prvo sinhron, a ne zupčanik. I opet treba gledati kako se stavlja, znači ovo je pogrešno, treba da ima lufta, ne može da se zubije, isto važi i za treću brzinu. Taj luft mora da bude. Što je ovdje tragove? To je ulje, da uđe u nas. Ide? Mrzim ovdje treću brzinu zbog toga zašto nema šta da drži. Skidamo prvo i drugo. To bukvalno samo treba da sklizne? Pa teoretski da. Ja bih zamolio trkače da ovu osovinu ne stanjuju, ne poliraju i slične stvari da rade, zato što kad stegnete snop sa svim brzinama, onda ovo neće rotirati na osovini, nego samo zupčanik rotira na ovom. I ako se otanje osovina, onda će samo biti smaknute čaure od zupčanika, pa će imat lufta i bit će bučno menjač. Ovo nam više ne treba. Ćemo Na otpad se ono veliko. dati keru da se igra. Tan, tan, tan. Možemo prvo staviti ležaj. Či vidi se da su ovi desni zubi krupniji. Šta to možemo? Možemo osovinu da lakše naiđe košuljica od ležaja. O tome smo pričali, tako da je teško skinuti Da, znači, bez da se ošteti. ako neko ima neka tanke neke raracige da sluča, ali znači bukvalno toliko malo mesta ima, ovo zna da zapekne da nam jednostavno fizički ne može da se greje, ali se rizikuje da se ovo deformiše malo pa da se pohaba ležaj od toga. Tako da za 2000 dinara možete zamijeniti ležaj. Pa da, svakako nije preveliki trošak, jednostavno to koliki je posao. Znači Petro, šta se ostavljamo? To je prva. Tako je? Prva. Jeste, prva je. Kad se... To je rikvrc zato što ima ravne zube. Tako je, ali treba da se gleda da ovaj osigurač stoji zaglavljen u ovim pločicama kako ne bi ispadao iz brzine. Stavljamo drugu. Sve radi, znači mora, kad se uzubi mora da dođe do kraja, da se poveže. Jedno sa druge, znači ako ne radi kako treba, onda ostane ovako. Onda će da ispada iz brzine. Sad ide omiljena.
se vidi ništa ne mora da se polira, da se stanjuje. Znači ako neko hoće da mijenja neke luftove ili nešto, to se radi na samim čaurama do zupčanika, a ne između osovine i čaure. Vidjet ćemo i ovo dalje da ga sklopimo, sve je ok. Mi sad kad bismo htjeli da zamenimo neki zupčanik recimo, mi bismo morali taj deo cijelo rastoriti, ili tako? Tako je, znači mora da se, znači skida se ovo, to je zupčanik 4. brzine. I on bude tako kompletan, tako, to je čaura. On ovako dođe, čaura ne ide sa zupčanikom, ono se rekao kad haba do te mjere. Neka ljudi ovdje stanjuju da ima više lufta lijevo desno, kao da bi manje se kućala tu, ali ne znam koliko je realno to da... Volio bi neke empirijske dokaze da to bude bolje. Stavljamo ležaj. To je isto novi? Nije ovaj stari ležaj. Znači njega je moguće skinuti. Njega je moguće skinuti. Ako neko ne može da ga skine, može da, ako mijenja osovinu, može da stavi njegov osigurač preko i onda rada cigara da ga svuče ili eventualno da napravi ovakav prsten i onda da stavi osigurač i onda može da ga svuče dole. Je on sad na mjestu ili treba još ide dole? Treba još ide dole, samo da... Ležu je tako do kraja. Da, provjeramo da se sve vrsti kad je izbačemo iz brzine. A ono što znamo, da crkači pokušavaju da smanje otpor. Znači to su te čaure se poliraju i kontaktna površina se može da se poveća ovaj kanal, da se smanji kontaktna površina. A onda će se ubrzati habanje možda? Da, ubrzat će se habanje i u suštini kad se povećava, kad se ovdje brusi da ima veći luft ovako da ga bočno se ne kući, onda se dešava da ovaj bude bučan menjač, ne zviždi, pošto se zupčanici ne poklapaju baš tačno. Ili oni koji imaju baš malo više para, onda ove čaure zamene sa igličastim ležajima. Da, to je ono što smo pričali o mogućnosti, međutim takva prepravka košta... Pa, znači, neki kvalitetni ležajevi su 2000 dinara, a ima 5 brzina, tako da je to bila previšnja investicija, a neki kineski ležajevi za 300 dinara su pitanje koliko će biti trajnost. Znači, u principu, 100 evra je još jedna cifra, tako? Da. Mislim, toliko su samo ležajevi, treba da se struže i da se pravi, tako da... No, bude i više toga. Dobro, to smo završili. Onda Petar, šta radimo? Ja snimam, a ti? Pa gledam kako ti snimaš. Ajde vidimo, test 2. Kako se ovaj proizvod zove? Što se sećam? To je ovo kao gotov proizvod, tako? Fali jedan šraf još. I on služi da skrati hod kvačila, tako? Suštinski 30%. Ili trećinu. Kako si ti to izračunao? Pa izmerio sam koliko se pomera. Znači suštinski će dužina poluge, recimo gdje se kači sajla, pomeriti, tako? I sa kraćom polugom će biti kraće pomeranje sajle. E sad,
To je jedan deo priče, a drugi deo ima veze sa ovim. To je To je clutch stop. clutch stop, koji u principu ovde se šteluje, Pedale. tako, Tako je. mesto i na taj način možemo da odredimo koliko smo u mogućnosti da pritisnemo papučicu do poda. I ja kad ovo stavim neću više moći da kažem da sam stisnuo do poda, Tako je. nego do graničnika. Do 30%. Do 30%. Patosa. Da, tako da na taj način pritisak papučice je u stvari apsolutno efikasan u smislu da nema praznog hoda, tako. Tako i neće se tepih. Nećemo oštetiti tepih pritiskanjem papučice do kraja. Da, dobro, to je mislim. U stvari nije, to je Nije, na starijim kolima Mene često. mi se počeo kapati, a vidio sam Da, da, nego bio sam u fazonu da li je to karakteristika za zastavu ali u principu nije. Mislim da je to na starijim kolima koji imaju na sajlu. Šta? ključ. Drugo, crno. Uputstvo kako da se podesi, jel tako? Tačnije gdje treba izbušiti rupe, možete vidjeti na Boy Racer Motorsport forumu. Detaljno obeleženo, tako. Tako je, sa svim dimenzijama potrebno. Zato mi smo ovdje malo obrusili, pošto ovaj var je nestandardno velik, pa nam je smetao za montažu. Opet i to se može relativno lako prići i u kolima, tako. Moglo bi smeti jedno ono crevo za... Znači mora hladnjak da se demontira, hladnjak smeta za montažu, Aha. ali kad se hladnjak demontira može fizički da se priđe do svega. Ide gas! Mi ćemo sad umjesto ove rupice koju vidimo kroz ovo ovdje rupa, tako, gdje se kači sajla, ova je tačnije opruga, to će sad biti ova isturena. Tako je, znači ova će biti noseća, a ova će biti sad za kačenje opruge. Ona je tamo. Suština je u tome da je moja pologa nekako čudna, da je kraća nego što bi trebalo i pritom smeta var. Da, znači tvoja pologa je 3-4 mm kraća nego što su inače i plus i ovaj var 3-4 mm veći nego što je inače. Tako da je bilo malo problem se uglaviti, ali stala je fizički. I ova rupa nije baš potrefljena kako bi trebalo, pošto obično je više na sredini i onda se ovo poklapa s tom rupom. Ono je možda milimetar razlike. Mi to suštinski nismo vadili zato što je ovaj deo jako teško odvojiti od ovog dela i suštinski nije tako ni bitno na kraju krajeva. Nije. Bitno da smo mi uspjeli ovo da fizički naguramo. Nagoračić. Ajme, pa šta uradi? Izbušio se mi polugu. Jeste, tu će sad ti pukne, ovako, X-Ox. Da, zato što je jako veliki, takvo opterećenje, kad pritisneš nogom, to. Pa da, ajde rukama. Mislim, ljudi su lomili moje ručice, tako da zašto ne bi polovi klaša. Da.
ono je zalepljeno. To se treba da se isječem, tako? Da, to ćemo. Sjećam se što ćemo prvo da se tarazim i popiljake ne razlačimo se strane. Ili 25 mm od osovine ove rupe treba da se seče, ili bi po pravilu trebalo 40 mm od vrha ove ivice, ali pošto je tu var, onda ćemo meriti od rupe i onda tu treba da se izbaci još dodatnih 30 mm. Tako. I to sve može sa fabričkom selom, tako? Da, bez nikakvih prepreka. Brzo, brzo. Znači tu je kod te u principu bitno kako će biti okrenuta matica, da? Da. Da bi mogu lepo da Okreće. A, ja druže, pa nemoj, pa to je kratko. Pa ko će to voziti? Pa mene noge bole. Pa druže ti vežbaj noge dok ne sastiš. Da. Naročito bitno s obzirom da menjač neće neko vreme biti vožen. A onda ćemo još više da ga kamoćemo. A? Onda ćemo još više da ga kamoćemo, onda ćemo ga politi uljem. Ili iznutra ispod. Ne zaleđa. Pažljivo sam sad. Ušlo. I to je od principu skraćenja. Pa još imamo malo posla. Na drugom pravčetu menjača. Aha. Ovo je na zvonu što treba da se preradi. Treba tu još da izbušimo jednu rupu Dobro. za sajlu. Rupu. Aha, i onda ovo je rupa za fabričku selo, tako? Tako je, znači za fabrički hod, a nova rupa je za novi hod. Nova rupa je osavinski 30 mm od ove. Vidimo koliko je ovako. 12,5 mm. To je to.
Znači nova rupa služi da sajla prođe kroz nju, tako, kada je skraćen hod. Tako je. I ove slovenski rastojanje 30 mm. Jeste, i 14. I 14. Sljedeći korak je da obrusimo konjiće na osovinama, da bi glatke upadalo u brzine, zato što nekad se dešava da ove osovine nisu baš skroz podjednako stavljene i onda zapinje birač ovdje i neće da sklizne u brzinu kako bi trebalo. Neće trajno, neće u potpunosti rešiti problem, ali će djelimično ga neutralisati. A šta još može uzrokovati za taj problem? Pa možda uzroka taj problem još ove usjeci za kuglice kako su urađene, znači ako su nešto širi, malo potrošeni ili ako je na zvonu su čaure. Onda će se ovdje još više razlikovati. Da, znači ovo će se više, bit će možda gore ili dole, pa će praviti veći problem, ali znači ovo je razlog zašto većini recimo u rikverc neće da upadne glatko, nego mora da se cima ili upravo mora da se pušta kvačila pa da se ponovo ubacuje, zato što kad se pušti kvačila onda se rasterete ove zupčenici i osovine se malo smaknu, pa onda se poravnaju bolje da može da upadne. Znači, isto tako menjač može da zapinje, upravo smo rekli, tako, da ne budu razlog konjići, nego... Da, ovo je tu kad je nov menjač, zato što to je razlog što ovih zubaca ima u najvećoj količini, najveći su, zato što je prva brzina najveća i onda teže sklizne, znači kad se obradave zupčenici da se lepše u zubi tu, onda lakše upadne u prvu brzinu i kada auto nije u mestu nego dok se kreće. To je kod mene dobro odrađeno. Pa kod tebe je kao da se ni ne vidi da je razrađivano, ja ne znam kako radi menjač išao prvo. Pa uglavnom da. Onda je možda faza, onda su se super poklopila iz fabrike. To što sad reći. Dobro. Znači kad se obrađuju ove ivice ne smije da se ide daleko po dubini, zato što će onda birač imati previše lufta pa neće ubaciti u brzinu kako treba, nego ovaj ugao treba, znači sa ove strane da se obradi, da se obori ivice, da bude glatki, da može da birač sklizne u brzinu. Ovo nije ravno, brate, me, pa već vidiš tu zvezda, da neće da se poravnaju, zato što nije jednako, osobine nisu jednako. Zato što ima stepenice. Dobro, sad, znači, sad kad smo oborili ivice, tako? Da, sad će moći birač glatki da preskoči preko ovih neravnina koje postoje u fabričkom sistemu. I u principu što se tiče radova, sve smo pripremili tako da počne da se pakuje menjač. Sve je polako da se pakuje menjač. Epizoda 2. Sljedeći korak. Može? Može. Sljedeći korak je? Čekaj. Ajde, sad može. Nakon brušenja. Čekaj. Ponovno. Iz početka. Čekaj. Ti kaži kad treba. Ako ja moram da govorim.